smo super špijunke, mada to niko ne očekuje, ni od čega ne prezamo. Sve na vreme postižemo. Super špijunke. Mi smo super špijunke. Super špijunke. Beverly Hills, 11:52 uveče. Lepo sanjaj, Milisente. Mamica te voli. Okršaj na izložbi pasa. Mali U, 9:48 ujutru. Požuri, Alex! Unutra si celo jutro! Da, prestani da svinjiš kupatilo. Nisam ja ta svinja, to je Oinki. Pokušavam da ga okupam, ali on neće da sarađuje. Onda ostaje samo jedna stvar koju možemo da uradimo. Da udružimo snage i dovršimo misiju. Sorry, Onki, ali sredili smo zlikovce koji su puno jači od tebe. O, super! Ovo uopšte nije dobro vreme za posetioce. Dame, ovde smo zbog žalbi na buku. Možete li da objasnite? Buku? Kakvu buku? Ništa nismo čule. Sigurne ste? Vaše komšije kažu da su čule trčanje, galamu i skvičanje. Ne, ništa nismo čule, ali sigurno ćemo vam javiti ako čujemo. Zdravo! Je li to svinja? Svinja, ne budite blesavi, to je egzotični bezglaki pas. Da, što je sasvim u skladu sa pravilima mali Ua. Zapamtite, mi vas uvek gledamo. O, šta ću sad? Mislim, tek su mi vratili Oinkija. Ne mogu opet da ostanem bez njega. Bez brige, već ćemo nešto da smislimo. Strava? Iako je Onki najgori cimer ikada, nećemo dozvoliti nikome da ti ga oduzme. Zdravo, dame. Zdravo, Oinki. Izvinjavam se zbog iznenadnog glupovanja, ali uveravam vas da je bilo neophodno. Primili smo informaciju da je par nagrađivanih izložbenih pasa širom sveta misteriozno nestalo. Izložbeni psi? Nemoguće! Moguće. Tu je Millicent, nagrađivani kineski kukljasti. Sparky, Jack Russell Terrier prvak. I Baba, nagrađivani Beagle. Ne mogu da verujem, to su neki od mojih najdržih pasa na svetu. Oni su kao pseći celebrity. Šta je bilo misteriozno kod njihovih nestanaka, Jerry? Ne samo da niko nije video počinioce, nego kogod da je uzeo pse, nije ostavio nikakve tragove. Onda je vreme da ulete profesionalke. Upravo tako. A za pomoć u rešavanju tog slučaja dajem vam kostolovnu sajlu, dvons ili dvostruki naglavni sistem nadzora, Vupovu špijunsku buvu, produživu elektronsku mrežu za pse sa funkcijom vodenog tuša i poslednje, ali ne je najmanje važno, limenka brzo širuće pene sa mirisom divnog okeanskog povetarca. Koji će vam se sigurno svideti. Cool! Svaka čast na ovim spravicama, Jerry. I mislio sam da će vam se svideti. A sada vaša misija. Idete u njujorški soliter da čuvate nagrađivanog mopsa, zvanog gospodin Billingsford. Zbog njegove popularnosti mislimo da bi on mogao da bude sledeća žrtva. Zvuči kao odličan zadatak, Jerry. Ali šta ćemo sa Oinkijem umeđu vremenu? Pobrinuću se da se srećno vrati na kampus. A sada, zbogom špijunke, učinite agenciju ponosno. Manhattan, 1:51 popodne. To potkrovlje je zaista cool. Prema njemu naša izgleda kao stara smrdljiva kutija. Okej, čula sam zatvaranje vrata. Vlasnik Billingsforda izgleda otišao na posao. Kako je naš mali prijatelj? Potpuno je u redu, Semi. O, zar nije sladak? Ovako lično, to jest psolično. Ko bi želeo da naudi tom malom bombončiću? Moram da je stvarno neodoljiv. Hej, ne vidim više gospodina Billingsworda.
Čekaj malo, čujem neko natezanje. Moramo tamo brzo! Dobra ideja, ali kako? Kad smo 1 milion spratova visoko. Kostolovna sajla, naravno. Dobar pogodak. Idemo, devojke. Kuda je otišao? Ovuda! Gospodine Billingsworth! Pratite tog mopsa! Može, Sam! Ne odustajemo ni od jednog psa! To definitivno nije zvuk koji želimo da čujemo. Odlično smo sletele, ali smo sasvim zabrljale spasavanje. Gospodin Billingsworth je nestao bez traga. Ovaj kabel ne dokazuje ko je počinilac, ali dokazuje da imamo posla sa nekim opakim. Špijunke, pogledajte ovo. Mislim, šta može da uradi tako nešto na punoj cigli? Ne znam, ali šta god to bilo imalo je opake kandže. Znači, suzili smo sumnje na nekoga sa opakim očinjacima i oštrim kandžama? Zvuči kao menti, ako pitate mene. Ha, kad bi bar bilo tako jednostavno. Odnesemo te dokazne materijale Jerryu, a onda nazad u školu. Wow! Ovaj dvogled ima stvarno opaki domet. Mogu da gledam momke 3 univerziteta dalje. Sedi, Oinki, sedi! Dobar, dečko, ostani. Dobar, Oinki! Okreni se! Alex, šta to izvodiš sa Oinkijem? Pokušavam da ga naučim da se ponaša kao pas. Znate, u slučaju da se dekani pojave... To je Jerry. Zdravo, devojke. Imam analizu materijala koje ste mi poslale ranije i moram priznati da su vrlo čudni. Čudni kako? Pa, oni pokazuju da otmičar gospodina Billingswortha nije ni čovek ni životinja. Posle skeniranja raznih baza podataka, VUP nije uspeo da pronađe ništa što bi odgovaralo ogrebotinama na cigli ili ugrizima sa kabla. Okej, znači to sužava našu listu zlikovaca na negde oko 0. Pa, koji je naš sledeći potez? Mislio sam da nećete nikada pitati. Ići ćete kao tajni agenti na svetski poznatu izložbu pasa u zapadnom Hollywoodu, koja se održava danas posle podne. Jel se ti šališ? Ja sam fan te izložbe već godinama. Jedva čekam da idemo. Postoji samo jedan problem, Jerry. Nemamo psa za takmičenje. A šta je sa Oinkijem? Mislim, hello, on već zna da sedne, legne i zakotrlja se. Valjda vredi da pokušamo. Vrlo dobro. Vas 3 i Oinki se morate prijaviti za izložbu. Jel čuješ to, Oinki? Bićeš pas. Kada već idemo na izložbu pasa, možemo se tako i obući. Super! Obavimo to, špijunke. Zapadni Hollywood, kongresni centar, 5:02 popodne. Jel se to meni čini ili je ovo najbolja misija ikada? Ako po time misliš najčudnija, potpuno se slažem sa tobom. Hajde, devojke, prijavimo se. Ime i rasa, molim. Ime mu je Oinki i on je egzotični bezdlaki. Šta? U redu. Nažalost, ove godine imamo puno mesta za Oinkija zbog svih tih otmica pasa. Pažnja svi takmičari! Dovedite svoje pse do staze sa preprekama! Vreme je za takmičenje u agilnosti! Bolje da krenemo. Hajde, Oinki! Prvi je Lucky, predivni australijski ovčar. Bravo, Lucky! Sledeći je Oinki, egzotični bezdlaki. To, Oinki, to! Wow! Za nekog sa tako kratkim nogicama ta svinja, to je pas, stvarno zna da se kreće? Stvarno zna?
Odlično, dečko! I Oinki je u vođstvu sa rezultatom od impresivnih 10 sekundi. Sledeći je Čomper i... Pa ne vidim baš dobro koja je rasa ovde. Je li to pas ili navođena raketa? Možda i jedno i drugo, ali jedno je sigurno, to nije običan pas. Wow, 5 sekundi! Novi rekord staze! Čestitam, Čomper! Kuca Luce je bila tako dobra tamo. To je moj pas. Sada samo treba da se držimo našeg plana i ovo takmičenje je naše. Naše! Okej, ima li još neko zaista čudan osjećaj u vezi Čomperovog vlasnika? Ajde da ga proverimo. Ti si tako dobar pas. Nijedan drugi pas nije ni blizu tvom talentu. Tako je, ti si najbolja, najpametnija, najslađa kuco na celom svetu. I ništa nas neće sprečiti u osvajanju ovog takmičenja, Čampi! Ništa! A sada budi miran za taticu. Odmah se vraćam. Okej, koja je fora sa bizarnom ukipljenošću? I od kada psi imaju takve kandže i zube? I u čemu je stvar sa Jekyll i Hyde forom kod Čomperovog vlasnika? Osjećam neku lošu vibraciju. Vibraciju koja mi kaže da smo pronašli zlikovca. Moramo da pogledamo izbliza. Ali šta ako se vrati? Ili gore, šta ako se Čomper probudi iz svog jezivog sna? Pod mi mislim na buvu. Vupova špijunska buva u stvari. Wow, Čomper uopšte nije pas. On je robot. To je varanje. Vidiš, Oinki, on uopšte nije tako spretan pas kao što si ti. Izgleda da to objašnjava kada je Jerry rekao da počinilac nije ni čovek ni životinja. Treba da se odmah oslobodimo tog robopsa. Ne tako brzo, devojke. Niko ne dira Čompera osim njegovog velikog gazde, Lensa Ridgebacka. Svi znamo šta znači svetleće crvene oči. Napad laserom! U stvari to je napad bioničkim repom. Jedan od Čomperovih specijaliteta. Mada cenim vaš takmičarski duh, devojke, to jednostavno nije dovoljno da me zaustavite. Šta ćeš da uradiš sa nama? Kako šta, da se otarasim? Naravno. Pošto sam bio na 100 izložbi pasa sa svima od Pinčeva do Jorkija i nisam nikada pobedio, ovog puta sam odlučio da pobedim. Zahvaljujući mom malom Čompi Vompiju, koji je bio dovoljno ljubazan da otme sve velike konkurente i osigura pobedu. Odlična ideja, Lens. Samo što ta pobeda nije pobeda jer varaš. Nebitan detalj. Sve dok imam trofej u svojim rukama, bit ću na vrhu psećeg sveta. Idemo, dečko. Okej, ne mogu da verujem koliko je ovaj Halis komplikovano zeznut. Pravo si, moramo da se izvučemo odavde i to brzo. Ej, a šta kažete na limenku brzo širuće pene? Bez uvrede, Clover, ali zar je stvarno vreme za preparate za kosu? Veruj mi, ovo je karta koja nam treba za beg odavde. Svaka čast, Clover. To! Pokazala si tom groznom kavezu ko je glavni. Mada si za to potrebila najsmrdljivije pomagala na svetu. Kakav je to smrad!
Izgleda da je Jerry upotrebio miris mokrog psa umesto okeanskog povitačca. I sigurna sam da to nije bilo slučajno. Uopšte nije smešno, Jerry. Kasnije ćemo da galamimo na Jerrya. Sada moramo da zaustavimo Lensa i Chompera. Idemo! Oinki! A sada na glavnom podijumu ćemo da zaključimo artistički deo takmičenja. Pozdravimo nadmoćnog Chompera, pobednika ovogodišnje izložbe pasa zapadnog Hollywooda. Vidite li šta može da se postigne sa malo napornog rada i odlučnosti? A sada ceremonija dodele nagrada. Neka Chomper dođe u središte arene. Eno ih! Kada bi bar nekako mogli da odvojimo tog psa, mogli bi da sredimo Lensa bez problema. Znam, samo moramo da okupamo Oinkija. Ali Oinki mrzi kupanje, sećaš se? Oprosti, Oinki. Bez brige, ljudi! Chomper je samo umoran! Ako bi sada mogli da nam date naš trofej, pa da idemo kući! Izgleda da je Chomper konačno pokazao laži koje se kriju ispod njegovog krzna. Vi! Mislim da sam vam rekao da se klonite mog psa! Polako, dečko! Smiri se, Chompi! Ali, Chompi, to sam ja! Lance! Ne moraš to da radiš! Idemo, devojke! Pomozite mi! Neću još dugo izdržati! Drži se, Lance, stižem! Imam te! Misliš da nas je video? Rekla bih da jeste. Još nas gleda. Pati! Ovaj pas ima ozbiljnih problema sa ponašanjem. Zdravo, Lensi Vensi! Uživaš li u predstavi? Ali, ti pričaš? Nisam te programirao da pričaš! Evoluirao sam iznad tvog programa i sada sam nezaustavljiv. Wow, dobar sam. Ali nije trebalo ovako da ispadne. Samo sam želeo da osvojim nagradu. Nešto mi kaže da se to sada neće dogoditi. Taj stvor sigurno nema prekidač za gašenje. Ne, jedino može da se zaustavi kratkim spojem na elektronici. To neće da se dogodi, Lense. Nemoj da si tako siguran u to, Chomper. Vreme je da odeš u Šenteraj. Hej, stani mirno na trenutak. Boli me. Izvini! Da se nisi usudio da ugrizeš Oinkija. Svaka čast, Alex. Da, dobro obavljeno. Hvala, devojke. Ali stvarno moram da podelim zasluge sa Oinkijem. Ne tako brzo.
Ti i tvoj lopovski robot pas morate da odgovarate za vaša nedela. Šta god želite, samo me sklonite od tog ludog psa! Izgleda da se čovekom najbolji prijatelj pretvorio u Lensovog najgoreg neprijatelja. I pobednik izložbe pasa zapadnog Hollywooda je... gospodin Billingsworth! Da, uspeo je! Bravo, gospodine Billingsworthe! Tu ste, dame. Možete li da objasnite ovo? Šta je to tačno? Nepobitan dokaz koji potvrđuje da vas tri imate svinju. Ovi otisci kopita su otkriveni ispred dvorane na zapadnoj strani. To je suludo. Očigledno je da je ovo pas. Ha! Hvataj, dečko! Špijunke 1, dekani 0. Produkcija srpske lokalizacije. Nickelodeon, VSI Studios. Prevod, tehnička i tonska obrada, VSI, Studio Gold.net. Ulog je tumačili Jadranka Bugarski, Mihajla Stamenković, Aleksandra Širkić i Branislav Platiša.